Još jedna godina je krenula i u još jednoj godini ste prvo došli ovde. Tu ima simbolike, kako ste prošle godine rekli, odavde počinje život, odavde sve, da tako kažem, kreće u budućnost. Pa u tom smislu, prvo što se ovde našli. Sada već tradicionalno možemo da kažemo da krećemo radnu godinu iz porodilišta. Obišli smo i ove godine porodilišta. Drago mi je da smo zatekli nekih 10-11 beba. Drago mi je da sam čuo da 45 porođaja ima više nego 2015. godine, što je zaista za ponos. Nadam se da će se takav trend nastaviti u 2017. godini. Ono što smo takođe videli u porodilištu su veoma dobri uslovi u kojima i doktori rade i u kojima naše majke i sadašnje i buduće ovde porađaju decu. Dakle, tu nema više zamerki, mada ćemo mi u još jednom projektu koji imamo sa Evropskom unijom, koji će se realizovati u toku 2017. godine, preko 270.000 eura uložiti u porodilište i u opremu. I sada je oprema kvalitetna, ali dobit će još bolju opremu, dobit će 4D ultrazvuk i one aparate koje su ljudi i doktori sa porodilišta rekli da im nedostaju, tako da možemo da kažemo da imamo jedno od najsavremenijih porodilišta u zemlji i da jednostavno raznim merama socijalne podrške i ohrabrivanjem pokušamo da poboljšamo natalitet. Ako uzmemo migraciju i onoliko koliko nam ljudi umire, ipak mislim da je potrebno da apelujemo svi da ljudi u Pirotu prave više deca. Imate i davanja za porodice gde ima više dece? Imamo davanja, razna davanja, preko 103 miliona dinara opština, odnosno grad Pirot izdvaja za socijalu, od toga su razna davanja vezana za vantelesnu oplodnju, za prvorođeno dete, za treće rođeno dete, besplatne udžbenike, besplatne užine, naravno svima onima kojima je potrebno za lečenje, takođe obezbeđujemo novac, ali nećemo sad da se jednostavno to obaziremo. Ovo je nova godina i želimo da nova godina počne novim životom i da pozovemo majke u Pirotu da rađaju decu.